Ili možda možemo to da izmontiramo, ne znam. Dobroveče svima koji ste večeras imali i želje i radosti i hrabrosti da dođete u našu gradsku biblioteku u Pančevo. Meni iz Beograda nije Pančevo daleko. Inače, Pančevo volim kao jedan zaista lep grad sa ljudima koji su mnogo opušteniji i mnogo smireniji nego što su u Beogradu. U ovom našoj trilogiji koju smo najavili od tri predavanja, koja se zove Wellness kao način života, na prošlom predavanju, prošlog četvrtka, govorili smo nešto malo više o antistres programu. Ono što sam ja možda planirala da bude kao poslednje predavanje u ciklusu, sa razlogom zato što je tada u Beogradu bio moj jako dobar kolega iz Sibira, koji radi na institutu kao psihijatar, i upravo on je specijalista narkolog za bolesti zavisnosti, odnosno za njihovo lečenje. I u njegovoj praksi, sem te neke klasične terapije medicinske, farmakološke koje preporučuje, takođe preporučuje neke od proizvoda Sibirian Wellnessa, koji su, ovde su u pitanju organska jedinjenja. Ali polako doći ćemo i dotle. Večeras ću govoriti o onome što je trebalo da bude u stvari tema prvog predavanja, a to su imunoboosteri i o jačanju imuniteta, zato što nam to jeste najvažnije. Ima naravno dosta ljudi koji žive u strahu i koji se boje. Svi mi znamo da šta nam se dogodilo u prethodnim mesecima i postoje opet i priča o onome šta nam se može ponovo dogoditi, ali ono što je najvažnije za sve nas jeste na koji način ćemo mi ojačati naš imunitet. Zato što je to bitno. Jer kada je naš odbrambeni sistem na najvišem mogućem nivou, onda mi ne moramo ni da se bojimo svih tih virusa, mikroorganizama, patogenih sa kojima smo svakodnevno u kontaktu i kojih je zauvek bilo. Od postanka planete i čovečanstva i života na njoj, ti mikroorganizmi su postojali kao što postojimo mi. Tako da smo mi sa njima uvek živeli i preživljavali. O čemu se radi? Pre svega, postavlja se pitanje zašto naš imunitet opada? Zašto je on slab i zašto dolazi do narušenja i mogućnosti da nas virusi, odnosno tom njihovom, da kažem, ne možemo da odolimo kada se oni nađu u našem organizmu. To je pre svega zbog načina našeg života, načina naše ishrane. Nama je poznato da su naši preci živjeli mnogo zdravijim načinom života, to ćemo se svi složiti. Pre svega i klima je bila sasvim drugačija, vazduh je bio čisti. Meni je poznato, nažalost, da je Pančevo, iako je toliko lep grad i divan, u kome bih ja možda čak i volila da živim, nije ni isključeno da možda u nekim budućim godinama neki deo svog života ovde proveden, zato što je manji grad, mirniji, već sam rekla lepši, a opet je blizu Beograda. Ali zagađenost je velika. I gde god, mislim, zagađenost je velika i u Beogradu, i u svim velikim, i u svim gradovima uopšte, zbog industrializacije i zbog svega onoga, naravno, što se nama i ranije dešavalo. Znači, mi znamo da smo obogaćeni, da kažemo, siromašenim uranijumom, da smo bili time počastovani i velike su posledice, svi to znamo i mnogi naši lekari govore o tome, zato što se evidentiraju slučajevi novih degenerativnih oboljenja, odnosno povećanja broja obolelih od karcinoma i od nekih drugih bolesti, recimo dece koja oboljevaju od dijabetesa, a da to nije toliki bio slučaj ranije. Znači, šta je u stvari, da se dotaknemo i te teme, zašto dolazi do degenerativnih oboljenja? Kako uopšte nastaje karcinom? Pa i tu isto imamo pojavu toga da naš organizam, koji je zasićen tim lošim elementima
u ishrani, znači koja je pa i genetski modifikovana, pa i puna hemikalija, dobro veče, pa i puna je jednostavno svih tih nekih toksičnih, hemijskih, sintetičkih komponenti koje, kažem, da ranije mi nismo imali. Naši preci su se hranili organskom hranom, disali su čist vazduh, pili su čistu izvorsku vodu i nisu imali uopšte takvih zdravstvenih tegoba, hranili su se zdravo, čak se i meso vrlo retko koristilo u ishrani. E sad, znači, zašto dolazi do procesa degeneracije? Mi znamo, znači, da je svaki tumor u stvari su nagomilane degenerativne ćelije. Ćelije koje prosto su krenule taj proces degeneracije iz kog razloga? Zato što naš organizam više nije u mogućnosti, odnosno naša bela krvna zrnca, da tako kažem, nisu u mogućnosti da se izbore sa njim i sa slobodnim radikalima koji nas napadaju. Te tako, mi imamo nužnu potrebu, da pošto mi sad ne možemo, svi videli ste kako je Sibir divan, i vi ste videli još pre davno naše biljke koje rastu tamo, i zašto su i naši proizvodi kvalitetni koje preporučujemo? Zato što su upravo stvoreni od tih biljaka koje su toliko jake jer su one uspele da prežive u tako ekstremnim uslovima klimatskim, jel tako? Videli ste, od minus čak i 50 do plus 40, to je veliki raspon, nekad bude i 100 stepeni da biljka prožive u svom kratkom vegetativnom ciklusu od par meseci. I to je ta neka snaga, em je priroda čista da vi tamo možete piti vodu slobodno, zašto? Zato što još uvek nije zagađena industrializacijom i to je jedan od maltene poslednjih rezervata naših svetskih i daj Bože zaista da nam i on negde ne ode. I dobro je što su burjati kao sibirski narod želeli da te svoje tajne recepture dugogodišnje, hiljadugodišnje, jer su oni tamo živjeli na tom području, još uvijek žive, da to predaju ruskim naučnicima. Nama je poznato koliko je napredna ruska nauka, a da su opet ruski naučnici, da se našla jedna takva kompanija, neko ko je želao da sve to negde nama spakuje, tako da sada recimo ja ujutru kad ustanem, doći ćemo i do toga, prvo što uradim kada se normalno tu neku ličnu higijenu svoju ujutru obavimo, ja ću možda uzeti neki zaloga i trudit ću se da bude zdrav i gledat ću da to ipak bude voda, ali vi možete da koristite što god hoćete. Ne moram da razmišljam, zato što su oni, konkretno evo sad ovde pričamo, moram opet da spomenem zato što mi je to stvarno najomiljenija hrana, napravili smo paket, naši naučnici iz instituta u Novosibirsku, imamo preko 120 ruskih akademika, lekara i naučnika, su razradili program ishrane u kapsulama. Tako se i krenulo pre 24 i više godina. Krenulo se u to šta je to, kao recimo hrana za kosmonaute, pa onda znamo da je bila i Černobila, i da bi se sve te posljedice od štetnog načina života i radijacije i onim ljudima koji rade u teškoj industriji, da bi se stvorili jedan sistem ishrane za detoksikaciju organizma. Dakle, cela priča jeste u tome zašto se razboljevamo, svejedno da li je to od virusa ili je to zbog degeneracije naših ćelija koje onda dovode do teških oboljenja. Jeste nagomilani toksini u našem organizmu koje naš organizam više prirodnim putem ne može da eliminiše. Jer naš organizam je tako lepo ustrojen da mi možemo da može da izbacuje sve to što mu jeste štetno. Pa zato imamo i povišenu temperaturu, jel tako, koja je takođe regulator toga. Međutim, kako se mi loše hranimo, kako ubrzano živimo, kako stresno živimo, kako smo zagađeni sa svih strana i onda nam se pojavi neki bilo koji virus i normalno je da će ljudi da padaju jer nemaju zaštitu.
E, sad mi imamo takvu neku hranu, ja popijem te tri kapsule ujutru, ja sam zaštitila svoj mozak, odnosno svom mozgu sam dala vitaminsko-mineralni kompleks sa omega najkvalitetnijim kiselinama, kao da sam pojela ujutru za doručak najkvalitetnijeg lososa i uz to sam malo pojela i sibirskog ženšena kao dodatak ili začin, pa malo i ginkgo biloba, pa sve to zamislite da je na vašem tanjiru i da vi sad to, umjesto da sve to snabdete, pa da idete da spremite, pa da budete sigurni da je kvalitetno i da su organski proizvodi u pitanju. Ja zaista nemam vremena za takvo kuvanje, radim dva posla, tako da meni ovo rešava pitanje toga da sam sigurna da sam u svoj organizam unela ono što mi od biološki aktivnih komponenti neophodno kako bi moj centralni nervni sistem i oči, jer su oči takođe naš direktor naučno-inovacionog centra, lekar doktor Juri Jurijević Gičev, čiji je tata inače celu tu priču pokrenuo sa programom za detoksikaciju organizma i patentom koji je on napravio, upravo insistira na tome, i ne samo on, nego i naučno dokazano, da mi oči moramo gledati kao organ koji je vezan za naš mozak, te ga onda i hraniti i tretirati kao i sam mozak. Eto, to sam sada navela kao primer, kao ishrana, ali da bi mi mogli te vitamine i minerale, nezasićene masne kiseline koje su nam neophodne svakodnevno u našoj ishrani, pa mi možemo jesti uz to nešto šta mi volimo ili šta god želimo, opet da gledamo da to može da bude zdravo. A ponekad, znate, ako mi vodimo računa o tome da čistimo naš organizam i trudimo se kako se hranimo i da smo aktivni, da se bavimo nekim sportom, da koliko god možemo da idemo na čist vazduh, pa znate, možemo nekad i sebe da počastimo i nekim kolačem iz bakine kuhinje, pa nekom sarmom, pa nečim zašto smo mi vezani, pa neko voli, ne znam, pečenje. Znači, evo, verujte mi, ja sam nedavno, evo, kolega, ja smo išli u Novi Sad, poslovno takođe, i otišli smo u neki restoran gde smo jeli neko jako lepo bilo piletina, ražnjići od piletine, i ja sam to sasvim onako slatko pojela, bez ikakve griže savesti. I onda kažu, pa kako ti imaš dobru liniju, pa trudim se, vodim računa da kontrolišem svoj apetit, vodim računa da se hranim zdravo, ali verujte mi da je moja ishrana je bazirana upravo na čitavom ovom programu koji su naši ruski naučnici razvili, znači sibirske prirodne ishrane u kapsulama. Obezbedim sebi ono što... I onda i nemate toliki osjećaj gladi. Ali je zato potrebno i čistiti organizam sa detoks programom i jednostavno sem toga koristiti hranljivo dijetno vlakno. Ako mi ne koristimo dovoljno integralnih žitarica u svojoj ishrani, jer znate, nije dovoljno, zabluda je apsolutno da ćete vi otići u neku prodavnicu prehrambenu bilo koji ili supermarket i onda kupiti neki, moram da kažem pod znakom navoda, crni hleb, koji u stvari uopšte nije ni crni, on je integralni, on samo ima tu boju jer su ga, eto, tako lepo su mu stavili neku, ofarbali ga ili stavili malo mekinja. Svaka čast, evo, ne želim da ne bude da reklamiram, ali ja uvek volim da istaknem ono što, nisam predstavnik tog brenda Vitalis, kao što sam ovog, čuli ste za te hlebiće, ja ih zaista volim od svih onih koji se mogu naći u našim prodavnicama, zato što znam da su zaista od integralnog brašna i onog mlevenog celog zrna, i plus imaju dodato neko semenje, suncokreta ili tako susama.
Ako ne možete sami da pravite hleb od integralnog brašna, što bih vam najtoplije preporučila, a ne stižem ni ja, ako niste ljubitelj toga da jedete žitarice, a to vam pod broj 1 preporučujem, ubacite integralni pirinač, ječam, geršlu, odnosno geršlu, kako se drugačije zove, pšenicu, proso, evo heljdu, sada je doktor Vladimir Terentjev koji je bio naš gost prošlog četvrtka, koga sam spominjala, on je bio presrećan što je u Beogradu našao heljdu i da kaže, majuška, pa ti znaš koliko je heljda zdrava? Rekao, znam da je zdrava i možda mogu da se prave palačinke od heljde. Ove, kao i makrobiotički konsultant, ne samo kao konsultant sibirskog zdravlja, odnosno kao specijalista nutricione za mikronutrijentologiju, odnosno mikronutrijente koji su neophodni našem organizmu, zaista preporučujem da ovo svakako moramo nešto, znači toliko smo zagađeni da moramo, verujte mi, ja sam kao makrobiotičar jako dugo bila protiv bilo kakvih biološki aktivnih dodataka ishrani, odnosno dodataka ishrani, odnosno suplemenata, suplementacije. Apsolutno. Znači, nudili su mi razno, možda sam nekad ono nešto malo tako koristila još pre makrobiotike, neke tako vitamin C, pa ne znam, bila neka Natura Welt ili nešto su mi nudili iz ovog, da li Herbalife, ne znam čega, aloe vera. Svi mi znamo da je toga bilo na našem tržištu, ima ih u svim prodavnicama zdrave hrane u apotekama koliko god želite tih pomoćnih lekovitih sredstava. Ali apsolutno sam bila protivnik toga, jer sam smatrala da je kuhinja mesto zdravlja jedne porodice. I da jedna osoba, to se sad vraćamo na onu tradiciju i ognjišta i ranijeg pre našeg, a i savremenog, da je žena zaista, kad kažemo da je stup kuće, pa mislim može da bude i muškarac, ima divnih muškaraca, kuvara i to profesionalni. Ali žena kao majka, kao domaćica, zaista jeste onako čuvar kuća bila i trebalo bi da je ostala, da negde vodi računa o meniju. I ne samo o tome šta će biti od namirnica u kući, naravno da bi trebalo da je domaćin ode da sve to snabde, da ove sa spiska što je. E sad, problem jeste, sad moram se dohvatiti te priče nas srpskih žena, što mi mislimo da mi sve umemo bolje, pa umemo da se natovarimo i da mi to same biramo, pa ćete videti mnoge žene tako natovarene, ali smo same sebe, nažalost, ja jesam tradicionalista i to ću otvoreno reći, ja bih jako volila da se vrati ta neka priča da žena sedi kući i da ne mora da radi, da njena uloga upravo bude ta da je svaki od ukućena, sad bez obzira da li je to beba ili je to dete koje ima 7 godina, da li je to dete koje trenira ili je to baka u kući koja živi, svekar ili svekrva, mama ili tata ako se živi više članova u porodici, je neko ko je možda bolestan pa neko ima problem, znači u okviru makrobiotike. Apsolutno, znači, zna se koja su makrobiotička pravila, šta treba koristiti u ishrani, a šta ne, meso svakako ne, šećer, baš zato što prave acidozu krvi, odnosno kiselu sredinu, tako da u toj kiseloj sredini dolazi upravo do degeneracije ćelije, jer naša krv mora da bude bazna, odnosno da ima pH baznu vrednost, da ne bi upravo dolazilo do takvih problema. Ja sam večeraska kutava i volila bih da malo svaku temu začnemo, jer se nadam da ćemo se na duže staze družiti, pa ćemo i te teme dalje formirati, tako da ćete i vi postavljati vaša pitanja, onda ćemo individualno spremati odgovore za one ljude koje to bude interesovalo i putem YouTube-a, naravno, ko nas bude pratio. Dakle, zaista jeste suština u tome da neko mora da brine, mi ne možemo promeniti mnogo toga, znate, čak i što se tiče ekologije. Evo, pođite od toga, šta možemo, šta mogu ja, sem ovim večeras predavanjem, koliko je vas tu prisutno uopšte želelo da dođe, imalo svest o tome da želi da nešto možda novo čuje, jer svi koji su večeras ovde, pretpostavljam da se već interesuju za nekoga i znam da zaista o tome dosta zna, jeste da jednostavno moramo da menjamo sami sebe.
ne možemo da promenimo, da utičemo na ekologiju, ali na šta možemo da utičemo? Možemo da utičemo na endoekologiju, jer se naši naučnici u Novosibirsku, u Sibiru, upravo time bave. Endoekologija, kao što je ekologija, nauka o očuvanju životne sredine u kojoj mi živimo, koju smo totalno upropastili, znači totalno kao da smo uopšte, da nismo civilizovani ljudi, kao neki divljaci, kao da smo sišli sa neke druge planete i kao da nas uopšte ne zanima šta će to biti sutra sa našom decom, našim unučićima, pravunučićima i šta je to što mi ostavljamo u našim pokoljenjima. Sasvim neodgovorno i neozbiljno. To svi mi znamo, kogod imalo ima ekološke svesti. Videli ste vi iz ovog filma da Siberian Wellness ima svoj program Svet oko sebe, World Around You, gde se ulaže u očuvanje prirode i ekosistema, jer država Rusija jeste omogućila da mi koristimo biljke iz Sibira, ali to su biljke koje su samonikle, znači mi ne rabimo prirodu, ali se trudimo da se ta flora i fauna, taj ekosistem, da se sačuva. Te dosta toga i ulažemo u prirodu, u zaštitu tih nekih životinskih vrsta koje su ugrožene tamo i naravno, kažem, i o očuvanju tog sistema. Pa, eto, to za uzvrat mi tako vraćamo državi mogućnost da se, te biljke koriste. Eto, to je to. Tako da, eto, to je ekologija. Što se tiče endoekologije, znači to je nauka o očuvanju unutrašnje naše sredine. E sad, kako ćemo to da radimo? Pa tako što ćemo lepo da vodimo računa da tu unutrašnju sredinu ne prljamo. Ako kažemo da je ekologija, ajdemo sad da gledamo da više ne prljamo, ne zagađujemo vazduh, da ne bacamo đubre u reke i da ne ispuštamo otpad, hemikalije koje mogu biti otrovne, da se izborimo na, da kažem, planetarnom nivou, da više niko nikada nema pravo da ničiju decu i ničiju zemlju gde će rasti biljke zagađuje bilo kakvim radioaktivnim elementima koji se iz zemlje ne mogu narednih hiljada godina očistiti, jer će posledica biti degeneracija. Ako mi na to ne možemo da utičemo, mi možemo da utičemo da ne zagađujemo svoju unutrašnjost, svoje telo, svoje organe i svoje ćelije. E sad, rekla sam načinom ishrane, time šta mi unosimo unutra, da se ne prljamo, a mi se svakodnevno prljamo. Ajmo sad da krenemo, kad bismo hteli da budemo pošteni, čak i pa i sebe samo da preispitam, jesam, danas sam, evo, vama pričam kako je važno jesti integralne žitarice i integralni hleb, je li tako? I imati hranljivo dijetno vlakno, jer sem vitamina, minerala, nezasićenih masnih kiselina koje su neophodne u našem organizmu u dovoljnoj količini. Zašto smo mi gladni? Pa mi smo gladni zato što esencijalne te materije koje su nam neophodne za pravilno funkcionisanje našeg organizma ne unosimo. A natrpamo se i onda je to sad ta neka glad. Zato što mi unosimo hranu količinski u kvantitetu velikom, a sa druge strane ona je siromašna. Eto sad taj beli hleb, to sam htjela da napomenem. A vi, evo, nećemo da se prozivamo večeras, svako od vas neka sam sebi zapiše ili neka se preispita od trenutka kada sam jutro ustala, šta je to što sam ja unela u svoj organizam? Čime sam ja sebe nahranila? Kakvo sam gorivo sebi dala? E, ja se sad sećam da sam jutros nešto žurila, nije bilo integralnog hleba, našlo se neko parče, pojela sam parče belog hleba. Ništa strašno, znate, jer zaista mnogo vodim godina unazad računa o tome. Ali, hajdemo da gledamo da razmišljamo unapred, da sebe zaštitimo od toga. Hajmo da gledamo da imamo neku, evo, danas su nestala, ja sam se nadala, imam
jedan posao koji radim od 7 do 3, pa pre nego što ću krenuti u Pančevo, ja sam nadala do našeg predstavništva da ću otići, ne znam da li sam prošli put donosila, jesam, da, videli ste, tu su predivne, proteinske, sa mangom, tako je jedan divan sastav, isto antioksidant za detoks organizma, kao čokoladica, bez šećera. Znači, nemate unutra ništa što bi vam škodilo vašem organizmu, a energetski, znači, da ga držite, eto, sad nije ništa, niste morali da spremate, niste morali pa dekabasto da nosite, imate negde u džepu, u torbi i šta? Osetili ste glad, niste stigli da jedete, niste stigli da ponesete nešto sa sobom. Ne u pekaru, ne tamo na pljeskavicu hamburger, ne za Mars čokoladicu, ne za Snickers, ne za nešto što ćemo brzo uneti u sebe, jel tako? Pa ajdemo da kažemo koliko smo puta imali neki napad gladi ili smo jednostavno imali potrebu za slatkišima. I onda se šta dogodilo? Jednostavno mi smo to pojeli. I kada su slatkiši u pitanju, šta se dolazi? Automatski se dolazi do šoka, zato što naša krv vrlo brzo postigne to neko alkalno stanje koje smo imali, koje je teže ka nekoj normali, taj šećer pravi acidozu krvi. I mi bi zaista trebalo šećer, ovaj industrijski beli je smrt. Evo, mislim, svi mi volimo šećer, ali ako budemo se hranili, evo, tako nešto da ubacimo u svoj organizam. Ili ima ovih, evo, ja sam skoro otkrila neka poslastičarnica, da ne bude da eto ja samo pričam o našim proizvodima, ja volim da pričam o svemu. Evo, reći ću iz Bečeja Maltex, kako se zove ta pivara, ja mislim da je Bečej, ne znam kako se zove, to da ne budu da ih reklamiram. Maltex, jeste čuli za to ječmeni slad u prodavnici zdrave hrane? Od ječma ekstrakt, znači, nećemo da koristimo šećer, možemo med, ali to je nešto slično, takvu i strukturu ima meda, ne znam da li ste probali, u slatkišu, u sve ono gde bismo stavili šećer, mi možemo da stavimo to. Ili jede nam se nešto slatko, poješćemo kašičicu toga, ili poješćemo kašičicu meda, namazaćemo na jedno parče tog kvalitetnog integralnog hleba, pa možemo i da ga umesimo. Vi kad pojedemo jedno parče hleba integralnog, mi onda ono će nas zasititi više nego da smo ne znam koliko pojeli pola kilograma hleba koji će nam samo napuniti želudac i šta ništa nismo specijalno uradili. Ovako sa parčencetom 2 i nećemo imati tu potrebu kasnije za slatkišima. Otkrila sam poslastičarnicu u Beogradu, mislim da se Šuma zove, koja je, neću da im tražim novo za reklamu, još nisam otišla tamo, ali nedavno sam negde na internetu videla i jedva čekam da odem tamo. I imaju te neke torte slatkiše koje su bez šećera, sasvim prirodne, to je ona veganska ishrana, pa rovo, sirovo. I vi kad pogledate šta je sve u sastavu, pa verovatno jeste skuplje nego u običnoj poslastičarnici malo, ali sastojci su isto skuplji i kvalitetni. I to je sad isto pitanje. Da li mi, koliko mi sebe poštujemo i cenimo i koliko nam nije žao, ja sam to i prošli put rekla, koliko nam nije žao da investiramo u sebe, u svoje zdravlje? Ako nam je zdravlje na prvom mestu, onda bi to trebalo da bude investicija broj 1. Jer u krajnjem slučaju, znate, ja nešto razmišljam, imam sina i snaju, pa šta ću ja njima, bolesna, dementna, ne daj Bože, šlogirana, nepokretna u životu, pa makar imala i 100 godina. Znači, poenta u tome da smo, što je moguće, duže živi, zdravi i aktivni i lepo, naravno, raspoloženi. Te tako da, eto, se vratim na tu neku priču opet endoekologije, kao što imamo svest i kulturu. Ja verujem koliko poznam ljude večeras ovde koji su prisutni, da niko neće bacati baš đubre po ulici ili po hodniku svoje zgrade ili prljati svoju okolinu i da niko od nas, ko će od nas dozvoliti da recimo kesa sa đubretom ili kanta za smeće da stoji u kući više nego što je to normalno, tako?
Znači, čim se ona negde malo nakupi, mi ćemo gledati kogoda je od ukućena da to što pre ode i da odnese u kontejner, je li tako? E sad, zašto nemamo svest o tome da je naš organizam pun đubreta? Verujte mi, koliko god se čistim, evo ja se čistim unazad 20, pa kažu, pa kao ti izgledaš mlađe, bar mi daju minimum neko 10, neko pa izgledam zato što 25 godina vodim računa o tome kako se hranim, pa malo radim vežbe, pa i kad uđem u neke faze gde malo sve to popusti, pa mi nije žao, znate, jasno mi je da ja moram sebe da čistim, jasno mi je da moramo nečim da upotrebimo taj neki žargonski izraz, da se dopingujemo nečim. To je ono što sam rekla, moramo nužno to što sam mislila kao makrobiotičar, da nikako ne treba to, moram. Jer pre 6 godina kada sam i sama bila u poziciji da moram nešto da menjam u svom organizmu zbog ulaska u neke godine u koje žena ulazi, jednostavno nisam žela sintetičke hormone, nisam žela nikakve, to je bio moj izbor kao čoveka koji je uvek volao prirodnu ishranu i koji je drugim ljudima pomagao kako da se prirodno hrane. Meni je bilo apsolutno, što naravno ne kažem da ostali ljudi, i te kako da se treba otići na kontrolu i kod lekara i raditi analize i slušati svog lekara i konsultovati, ali moj izbor je bio da sebi pomognem na prirodan način. I znala sam da to neće biti lako, zato što sam apsolutno bila uverena u to da zbog sve te zagađenosti, godina u kojoj već ulazim i genetske predispozicije, jer se moja mama upokojila od karcinoma kada je imala, ja sam imala 30 godina, ona imala nepunih 50, mlada me je rodila. Znači, zbog sve te svesti, apsolutno sam znala da makrobiotika, sve je to super, treba se tako hraniti, ali treba novca odvojiti za to, treba naći dobre namirnice, isto ko što treba i za ovo, treba naći dobre namirnice, treba imati nekog makrobiotičkog konsultanta koji će ti individualno reći, za svakog, isto kao što i mi, sad da vi želite da me pitate šta bi to bilo idealno za mene, što bi ja mogao da iskoristim za svoj detoks ili za bilo šta što imate kao zadatak koji bi trebalo da rešite da bi se osjećali zdravije, da biste imali više energije i da biste se možda malo refrešovali, podmladili. Ja moram onda da porazgovaram sa vama pa da vidim, čekajte da vidimo kakve su vaše životne navike, šta je to sve šta vas muči, šta je to na čemu biste vi želi da radite, pa onda shodno ka budžetu i tim nekim vašim realnim mogućnostima, šta je to što mesečno možete da investirate u vašu ishranu, u vaše zdravlje, da kažemo, e, to bi bilo to, pa da se onda pratimo, pa da onda napredujemo, a uz to opet da se daje neki savjet i šta biste koristili drugo od ishrane. Ja sam eksperimentisala, pa sam ovo koristila nekad i praktično skoro da i ništa drugo nisam jela, odnosno vrlo malo toga. Jer mi imamo i hranjeno dijetno vlakno, pa imamo čajeve, pa imamo sad i te neke ishranu i proteine i to što koriste sportisti posle treninga. Znate, ja kad uzmem sad malo toga, malo ovoga, malo onoga, pa ja nisam gladna. A imam energije, a dobro se osjećam i evo dobila sam kompliment prošli put da sam lepša nego ranije. Ja ću verovati da je to istina i da ovo sve što ja, o čemu ja govorim i što svima preporučujem, je to nešto što ja koristim svakodnevno i što koristi moj sin Jedinac i moja snaga. Kao što nikada nisam mogla da preporučim bilo kome nešto što lično ne koristim. Eto, znači prvo, higijena. Prvo, šta mi treba da uradimo, evo i za one koji nas gledaju, koji budu gledali ovaj video, ne samo za vas, hvala vam što ste došli večeras i odvojili vreme, jeste da se prvo postavi pitanje, zaista da se uzme jedan papir i olovka, ja ću to večeras da uradim. Mislim, bitno je da čovek, da bismo mi menjali nešto, evo sad da kažemo, tema je bio imunitet, ali ne možemo mi o imunitetu da govorimo ako nećemo da menjamo životne navike. I ako nećemo da, bilo šta, sad da kažemo, mi smo apsolutno zdravi, nama ne treba ništa. U redu, svaka čast. Odlično, bravo. Ali, situacija je kakva jeste.
i da se ne varamo, moramo nešto da koristimo. Sad, da li će neko da ide da kopa čičak, ne znam, koren od čička sam, ne znam ni ja gde, da li na ratu gde ga ima, pa to je opet neki trud, treba da ode do tamo gde je to lekovito, sigurno, čisto, pa da nije lako iskopati koren čička, ne znam da li zna to njega. A on je izuzetno dobar za vitalnost, za energiju, za imunitet. I mnogo drugih biljaka koje možete ovako uzmete i prosto ne brinete. I sad, svest o, kažem, čišćenju, prvo, svakodnevno se prljamo i svakodnevno moramo da se čistimo. To nije sad ono detoks, znači nema imuniteta bez čišćenja organizma. Meni su dolazile divne gospođe, svojevremeno sam pa nekoliko godina kod nas na Terazijama držala konsultacije, da ne kažem u našoj apoteci, odnosno u našoj prodavnici, biološki aktivnih dodataka ishrani. Mislim, imamo i prirodnu kozmetiku, između ostalog i hranu za sportiste i Ruski olimpijski komitet, imamo sporazum sa njim, tako da sportiste koriste našu ishranu za svoje pripreme. Šta se desi? One dođu i kažu, pa ja hoću, znate, sve to tako da imam liniju kao vi i samo mi vi kažete šta je i nije problem ni novac. E, hoće vitamine, hoće minerale, na to se u stvari više fokusiraju. Ja kažem, u redu, ali je pre toga jako bitno da vi prođete detoks. Zašto? Mene baš briga, ja vam mogu reći, kupite sad te vitamine i minerale, ali ako ne pročistimo organizam pre toga, naše crevne resice neće moći da apsorbuju sve te vitamine. Mislim, nešto će se usvojiti. Ali većina toga će zaista otići onako, moram vam reći, kao da smo pustili vodu, je li tako? Jer će izaći iz našeg organizma, a da ga organizam nije apsorbovao. E, zato insistiram na detoksu. A detoks nije nešto što, prvo moramo proći taj antiparazitarni program, što je isto jako važno, jer svi mi imamo parazite u organizmu koje čak možda nosimo godinama. I nismo svesni toga i nećemo to da priznamo. I vrlo sam, moram priznati, ja sama emotivna, kad je u pitanju taj antiparazitarni program. Koristim mnoge naše za detoks proizvode, ali nešto taj antiparazitarni sem nekog čaja koji imamo, ali on ima neka blaža dejstva. Sve nešto tako, znate, malo izbegavam, pa prvo kao, pa ne imam ja to, ja se tako hranim zdravo, pa detoks. Znate šta je? Mi, evo, zaista ovako, samo da stavimo prst malo u oko, da ga protrljamo, mi smo uneli parazite u naš organizam. Zašto? Zato što mnogi od nas imaju kućne ljubimce, šetamo se, dodirujemo, paraziti su svuda oko nas. I oni ulaze u naš organizam, tamo uživaju, pa da vam kažem nešto, šta su ti virusi? Svi mikroorganizmi su u stvari patogeni organizmi koji štete našem zdravlju. E sad mi tu imamo različite vrste, bakterije, viruse, ali svi oni negde nama mogu da pomažu i donekle nam pomažu našem organizmu. Čim ih ima u većoj količini, a naš organizam je već zatrovan, onda se mi prosto ne možemo, oni postaju patogeni, mi se ne možemo izboriti sa njima. I zato moramo barem dva puta godišnje, imali kućne ljubimce ili ne, posebno one koji imaju, mi moramo da prođemo taj proces čišćenja. E sad, kad se to prolazi, nije to ništa tako ni tragično, ni strašno, jedino je bitno, znate, da imamo mogućnost da odemo do toaleta. Zato što tu onda nema... kad sve vreme pričamo o čišćenju, da pričamo otvoreno o toj temi. Znate, kad smo i mi još bili mali, imali smo, većina nas, pretpostavljamo, ovde ima i decu, deca su jako sklona tome, ja znam po svom sinu, on je bio jako kreativan i voleo je da mnogo stvari radi u isto vreme, i da svira, i da slika, i da crta, i da čita, i da se igra, i da pravi, ne znam nešta. I ja sam tačno vidite da sad dete kad se uzvrcka i onako sad, on je već tada bio i veliki, mogu je sam da ode do toaleta, ali jednostavno odlaže, proces odlaganja, to i mi stari radimo.
skloni smo tome, da odlažemo onaj moment kada treba da, da izbacimo iz našeg organizma otpad. Da tako je to jednostavno. I šta se onda desi? Onda se desi da nismo stigli sada, nismo imali vremena onda i kada, kada prosto bi, mi osjećamo da nam je to nužno, onda imamo konstipaciju. Onda, znači već imamo problem. Pa se onda i naša creva nekako malo poremete, ulenje. Ne imamo opet ni, hranjivi, ni dovoljno hranljivih vlakana, pa imamo stres. I verujte mi da mnogo oboljenja potiče, sad kad pričamo o imunitetu, imunitet se nama nalazi u crevima. Zato insistiramo tim crevnim resicama i na čistoći. Zato što nam creva ne rade dobro. Nemamo pražnjenje, to je ono, nemamo izbacivanje đubreta svakodnevno. I dolazi do truljenja. Plus mi koristimo meso u ishrani mnogo više nego što je to normalno, mnogo više nego što su to naši preci. To meso znamo čime je sve bogato, da sad ne ulazimo u tu tematiku. I ovaj, dolazi do, do truljenja prosto u našim crevima. Znamo kako, koliko su dugačka creva i kako je to kod životinja i zašto oni mogu da lako vare meso, a mi već imamo problem sa tim. Eto, znači, mora da se prazni, da se čisti organizam i od parazita i od svog tog, moramo da imamo redovno pražnjenje, trebaju nam hranljiva dijetna vlakna, da ih koristimo što više u ishrani, ali i obavezno svakodnevno neku suplementaciju moramo da koristimo. Ja sad neću ulaziti večeras u to posebno šta, koji, kako proizvod, to možemo na nekom od sledećih predavanja ili koga bude interesovalo, jednostavno može da me kontaktira. Naše konsultacije su besplatne, svaki naš klijent ima svog konsultanta koji o njemu brine, tako da, naravno, svi oni ljudi koji imaju određene dijagnoze, koji već koriste neku terapiju, obavezno je da, da kod svojih lekara se konsultuju da li i šta, i većina lekara danas se preporučuje, obavezno nešto, evo, slušali smo doktora Terentjeva koji radi kao psihijatar na institutu u Sibiru sa, sa bolestima od zavisnosti alkoholizma, narkomanije i sa kockarima, onim zavisnicima od igara na, na sreću uopšte, da ovaj, im preporučuje, on je govorio prošle štete što ono nije ovaj, snimljeno, ali eto, bit će još tih predavanja. Ima negde, ja mislim da ja imam to negde na Facebooku ili na mom Instagramu, pa ko želi može da zaprati. Nisam se ni predstavila, moje ime Maja Stavrić. Ovaj, nutricionista sam i novinar koji se ovom temom bavio već 25 godina, inače predstavnik brenda Siberian Wellness. Tako da me može pronaći negde kao Maja Wellness Nutrition na Instagramu, Maja Stavrić na Facebooku, na YouTubeu Maja Stavrić, Maja Wellness. I imam već dosta nekih predavanja i priča, pa eto, sve to negde može da se uklubi. Možemo da organizujemo i neko predavanje i kod nas u predstavništvu na Terazijama. Mi malo poštujemo takođe te sada mere, pa više ne možemo da primimo od 10 ljudi, s tim što naravno su onda za, obavezne rezervacije, mesta za određeni seminar ili za određeno predavanje, koje je takođe besplatno uz mogućnost i degustacije nekih proizvoda. Dakle, ja ću večerašnje neko naše izlaganje koje je više onako bilo informativno, da, da prosto samo na neke tačke, smernice ovaj, ukažemo, da ne zaboravimo, da ne bude ova priča večerašnje, naše upoznavanje, druženje zaludno. Ja ću svakog od vas zamoliti, dakle, da da se večeras preispitamo kakav je bio današnji dan i šta je to šta mi sutra možemo makar malo da unapredimo u našem životu kao neku malu promenu u nekim zdravijim životnim navikama, da nešto malo promenimo u ishrani ili da razmislimo koji bi to dodatak našoj ishrani mogao da, da bude koristan. Ja sam vam pokazala šta je to što jeste moja omiljena ishrana i pokazat ću vam
pošto je za imunitet jako važan, tako da sve ove teme koje smo u ovoj trilogiji naveli, imunobusteri, odnosno jačanje imuniteta, zatim neurobusteri, ta tema oko jačanja nervnog sistema, pa onda imamo i antistres program, jako, nešto što je jako važno za naš imunitet jeste antistres program. Odnosno, ne znam, pretpostavljam da ste čuli ili ako niste, mnogi naučnici o tome govore i takođe i to naučno dokazano. Da, naš imunitet pada, evo ovako, kako nama, kako, recimo da smo ovde negde u nekoj harmoniji, kako naš stres raste, tako opada naš imunitet. E sad, da ne bi došlo do toga. Znači, imamo više faktora koji utiču na pad imuniteta ili na više mogućnosti kako ćemo ojačati naš imunitet. I jedan od toga jeste da mi jačamo naš odbrambeni sistem što se tiče jačanja nervnog sistema. Odnosno, kako ćemo mi da reagujemo u određenim situacijama da emocije ne naprave to da naše srce počne da kuca ubrzanije, da nam raste povišeni krvni pritisak, što za posledicu može imati, znamo mi šta sve, i pucanje krvnih sudova i, ne daj Bože, moždanog udara ili srčanog udara, još uz zakrčenost krvnih sudova zbog viška masnoće i nezdrave hrane, ali tako, pa još i ko puši, ovaj, pardon, ovaj, ali pa šta, moramo da pričamo o tome, znate, moramo da pričamo o tome, jer zaista moram priznati da koliko god sam u svom životu vodila računa o zdravoj ishrani, nemojmo se da se niko od nas ne predstavlja da je savršeno i mislim da ti ljudi nisu ishrani koji kažu da nemaju nikakvog greha, sagrešenja, odnosno pogreške u načinu svoga života. Te tako i ja. Imala sam neke faze zaista u životu gde sam bila sklona tome da zapalim cigaretu. Ne znam, eto, smatrala sam da mi je to neko zadovoljstvo. Bez obzira na čitavu ovu svoju zdravu. Znači, imala sam i ja sve te svoje padove. Koliko god, znači sve mi stremimo tome da budemo bolji ljudi, kvalitetni ljudi, da imamo kvalitetni, da živimo što duže, meni je to, tako mi se zvala i televizijska emisija, doživiti 105 godina koju sam radila. To mi je bila negde želja da što duže živim, da živim što zdravije i da drugim ljudima, ono što je mnogo važnije, bila bitnija ta neka moja misija zbog bolesti u porodici, zbog očuha koji je isto relativno mlad, se upokojio, on je imao karcinom jetre i to je zaista ovako prošlo jako brzo, bila sam izuzetno vezana za njega jer je bio bolji otac nego mnogi očevi što su bili mojim školskim drugaricama, znate. I mi smo tako i otkrili makrobiotiku, jedna moja ujnica, mlada, ovako bliska po meni generaciji, nam je donela tu prvu knjigu Ishranom protiv raka od Michio Kushija i doktora Alexa Jacka. Možda se još može naći, ja ne znam, zaista to više mislim da se ne štampa izdanje. Da li je to bio Nolit, ne mogu da se sad setim, ili izdavačka kuća Rad, treba to malo sad videti. Ja sam to negde savladala, pa sam davala knjigu, znate ono, date ljudi, su u nevolji, pa date jednu knjigu, pa kupite drugu, poštampate, pa opet tako date, i sad ja nemam jedan primjerak. Ali tako smo krenuli, znate, i to sam, ja sam ovaj krenula da se interesujem za to, nisam bila bolesna, bila sam mlada, zdrava, i onda je bilo udruženje Vasa Pelagić u Beogradu, znači sad pričamo nekih pre 25 godina, još dok sam studirala, pa je bio taj Michio Kushi institut iz Amerike, pa smo bili tako povezani, studirali jednostavno koga je interesovalo da se tome ozbiljno posveti. I ja sam zaista bila striktni makrobiotičar, odnosno šta znači, nisam jela ništa što je životinskog porekla, sem ribe i morskih plodova, i
tako, ništa što je rafinisano, znači samo žitarice, morske alge, ako je malo brašno, onda je to integralno brašno, voća malo i to se opet gledalo da je sušeno, da je kuvano, da povrće naravno, ali sve to naravno ima sve kako se šta sprema i to je ono ako ste zdravi, znate, pa hoćete da budete što duže zdravi. Jednom prilikom, možda sam i ovde nešto, ne mogu se setiti na predavanju, da li sam pričala da imam iskustvo sa kompletnom makrobiotičkom trudnoćom, inače imam dve tetke lekarke u porodici koje su moje pokojnoj mami, svakog dana dizali pritisak kako će se dete roditi ovako i onako, enoga moma, hvala Bogu, živi zdravo, ženio se prošle godine. Ne savjetujem to, znači nemojte mlade žene, svakako idete na kontrolu kod ginekologa, ali znate, ja sam u 4 sata ujutru ustala, radila vežbe, sama kuvala sa suprugom, sve idealno, apsolutno idealno šta je to neophodno za jednu trudnicu. I nisam imala grama viška na sebi sem tog stomaka kako je on rastao. I izgledala sam zaista divno. Dobro, to jeste negdje mladost sa 25 godina, ne znam sad kako možete da izgledate loše. Ali zaista sam blisto, osjećala se odlično, savršeno. I onda sam, želela sam baby friendly u Dragića Mišovića i otišla sam tamo da to tražim, da bi sin bio, UNICEF je napravio neki program, da bi dete bilo pored meni, da bih mogla odmah naravno da počnem da ga dojim. I a otkrila sam da sam u drugom stanju na osnovu, Nana je detektovala, bila je kod nas u gostima, jela sam kisele krastavčiće, znate. I onda je rekla, ćerko, ti si trudna. I onda sam ja otišla da uradim urino test, shvatila da sam u drugom stanju. I to je bilo negde tada 3. mjesec, već kako se to nešto utvrđuje. I do 8. mjeseca ja nisam bila kod ginekologa, nisam radila ni RH faktor, ni ništa, ni ultrazvuk, niti bilo šta. Jer sam se osjećala savršeno. To sam svoje mami svakodnevno ponavljala da pozdravi tetke, da me jednostavno ostave na miru, zato što ja zaista sam u celoj toj priči jako dugo. Drugo, radeći tu televizijsku emisiju 5 godina, znate, to je negde preko 2000 intervjua sa različitim lekarima i tradicionalne savremene medicine koji su gostovali u moje emisije, jer mene je interesovao taj spoj i tradicije i moderne nauke. I zašto volim? Na kraju da zaključim. Zašto? Nikada zaista nisam bila sklona tome. Naravno, do svoje emisije jesam ljudima preporučivala, pa nešto morate preporučiti šta će ljudi koristiti, jel tako? Morate im reći gde da odu, gde mogu da nabave taj Maltex, pa mogu da ga nabave u nekoj prodavnici zdrave hrane ili u nekom supermarketu, jel tako? Znači, ali ovo je nešto čemu sam ja dala apsolutno svoje poverenje, zato što je meni pomoglo, opet se vraćam na tu priču pre 6 godina, jer nisam žela da koristim sintetičke hormone, pomoglo da dođem ponovo do neke ravnoteže sa svojim zdravljem i da u svoje 52 godine, to je znači već 53. godina, mogu da izgledam ovako pristojno, mislim da mogu da drugim ljudima govorim o tome, da govorim o tome šta treba da koriste i za zdravlje i za vitku liniju, naročito ženama koje ulaze u menopauzu, koje se bore sa tim i koje to moraju da prevaziđu na neki način i fizički, zdravstveno i emotivno i psihološki. Znači, to je jedna onako oblast posebno za žene koju sam negde specijalizovala da se, jer to je zaista traumatično. I muškarcima nije jasno, znate. Evo sad večeras hvala muškarcima koji su tu, ali mnogo klijenata je dolazilo, verujte mi, na konsultaciji razgovaralo sa mnom, ja ne znam šta da radim i ja, evo, pričamo otvoreno večeras, moramo da pričamo otvoreno na određene teme koje nas muče. Moja žena je izgubila interesovanje, pa ja ne znam da li je to nešto vezano za to stvarno, da li je moguće za te neke godine, za taj proces koji ona prolazi ili je možda ona ima nekog sada drugog. I onda ja zaista, pa verovatno sam mnogi neki brakovi ispašavala sad za u ovom tom periodu. I sa ženama radeći, znate, da jednostavno da se muškarcu objasni šta je to kroz šta žena prolazi. Jer ja sam prolazila pakao.
Znate, ako ja ne mogu da noću spavam, ako imam te valunge, ako sam opterećena psihički, emocionalno, razdražljiva, ako imam glavobolje od kojih mi se povraća, pa me sad boli jajnice, pa to se tako zove, mislim, reproduktivni sistem ženski, sad me guši srce, imala sam te aritmije koje su bile neverovatne, znači zaista, ja sam svakog dana umirala i gušila se i nisam znala ko ću li umjeti. Znači, to je stvarno, kod mene je bio onaj neki najdrastičniji školski primjer ulaska u menopauzu, odnosno klimaksa, što kažu klimakterična žena. Mnoge žene su zbog toga ostale bez posla, dolazilo je do razvoda brakova, neke su čak zaista i poludele. Nedavno sam čula za slučaj pre neku godinu, nažalost, neke devojke to koja nije ni doživala ni da se uda, pa kako bi se udala tako nešto rastrojena, koja je imala malo tih nekih hormonalnih poremeća, ali je to kasnije u nekom, tako da je ostala prvo zbog posla, onda se zatvorila u kuću, upala u depresiju, kažu da su daleko bilo, ne daj Bože, da su lopatama izbacivali taj lom iz kuće. Nije jednostavno ni sa majkom rođenom na kraju više žala da ima kontakt. Znači, jako, nažalost, ne postoji škola, možda su nekada bake vaspitavale tako devojčice ili žensku decu, šta je to što će im se desiti u životu? Mi ne učimo naše devojke, naše mlade žene, kako prvo da čuvaju svoje žensko zdravlje, jer zašto su nam danas, zašto ima toliko neplodnosti i zašto mlade ljudi ne mogu da imaju porodice, sem svega ovoga što smo pobrali. Između ostalog i zbog promiskuitetnog ponašanja. Njihovog. U vrlo mladom uzrastu, zbog pobačaja koje imaju i tako dalje. Znači, nedovoljne ni higijene, ni zaštite. E, to su sve neke tabu teme, pa nam se onda posle desi nešto drastično. Svi se pravimo kao nikome se to od nas nije desilo ili nikome se ne dešava, a mislim, ono, bruke krijemo i ćutimo, ali tako, koji ima svoje, svako od nas nešto ima u životu što ga muči, ali tako. E sad, znači, u tom nekom pogledu jako je važno da postoji neki, i ovo večerašnje predavanje smo koncipirali sa Gradskom bibliotekom u Pančevu upravo zato da bi se poradilo na prevenciji zdravlja. Znači, i na to malo podizanju svesti, posebno sada upravo u ovom periodu, kako bismo unapredili, se zaštitili unapred po onoj staroj poslovici, bolje sprečiti nego lečiti. Naravno, uvek se držimo onog Hipokratovog, neka hrana bude tvoj lek, a ovo jeste hrana, samo što je jedna moderna hrana, kod ubrzanog načina života. I da ne ostanem dužna za tu priču oko makrobiotičke trudnoće i porođaja, verovatno će se oni koji gledaju video pitati šta bi sa tim. Šta se na kraju dogodilo? Dogodilo se da sam ja, kažem, Dragiša Mišević je tada otišla, da se ispostavilo da je baš tada bio dežurni načelnik klinike i da se bukvalno uhvatio za kosu, pitavši me, izvinite, a gde vi živite, kad je čuo da ja nemam ništa. Mislim da sam došla da se prijavim. Da je rekao, pa kao ne možete se prijaviti za program, pa brzo, sestro, ultrazvuk, RH faktor i tako sve. Da sam ja njega smirivala, prosto sam žela da mu objasnim da se ja stvarno odlično osjećam i da apsolutno sam uverena da ništa ne može biti loše. I tako je bilo. Kad smo uradili sve te, na što sam ja pristala, naravno, sve te analize, zbog toga što mi je bilo jako važno da imam taj baby friendly, ispostavilo se da je pored mene sedala ženica negde moja generacija koja je imala, verujte mi, ako ne imala preko 100 kg, znači imala je barem 35 kilograma više nego što bi trebalo od mene. Evo, sad treba da se setim. Ali baš je bilo onako ko mene, 2-3. I sva je bili, onda mi je kao kukala kako se ugojila tokom, kako ja jedem. Ona je bila anemična. I smo nas dve čekali rezultate. I onda smo kao, ajmo da vidimo. I još smo se tu nešto upoznali, razgovarali. Pa je onda ona mene pitala, pa kako to vi? Pa sam joj ja pričala šta može da promenim, a da je to već sad bilo pred porođaj.
Ona je bila blago anemična, moja krvna slika je bila savršena, sve je bilo dobro. A kako ne bi bilo dobro kad sam ja svakog dana, kad smo svakog dana kuvali i birali najbolje čime ćemo bebu nahraniti, pa i mene samu. Kad sam ja radila vežbe, kad sam bila vesela, kad sam jednostavno, znate, vodite računa o tome. E, tako da, eto, to sam radila i posle kada se, tokom dojenja, sam isto vodila računa o tome šta unosim u sebe. Moj sin je bio dojen negde do 2 meseca, manje od 2 godine. I zaista, mi nismo znali šta je to lekar, sve malo ne znam što su neke obavezne kontrole, znate. Do negde godinu dana, nešto malo posle godinu dana, kada ja više nisam mogla da se borim. Do tada on nije unosio, nije jeo ništa sem onoga što bih mu ja dala ili što pod mojim budnim okom, jer sam stalno bila pored njega, ne bi, niko nije smeo. Ni svekrva, moji, nana je tu još bila uz nas, mamina mama, niko ništa nije mogao da mu da od bližnjih, a da to nije prošlo moju kontrolu. E, već poslednu godinu dana ja tu više nisam mogla, znate, tu je već bilo onako i da mu stave nešto slatko, pa čence čokolade, pa familija, pa prijatelji, nije se to dalo kontrolisati, naročito posle 2. godine kada je krenuo vrtić, pa sam ja i tamo išla, misionarila i kuvala deci zdravu hranu, snalazili se, snimali smo svašta. Eto tako, znači, možemo da utičemo. Mi negde ipak imamo vlasti nad svojim životom i nad svojom decom, nad svojim ukućanima. Možemo mnogo toga da promenimo. Kratko smo večeras neke teme samo načeli, znači da sad rezimiramo. Važno je da nešto promenimo, da budno vodimo računa o tome, o načinu našeg života. Jer naš životni stup, ne možemo mi biti zdravi ako nemamo zdrave navike. Eto, tako da, nećete mi zameriti, ali evo i sama sam se ispovedila, znači, ako ja znam da kada se zapali cigareta i ako ja to udahnem u organizam, ja igram ruski rulet. Zašto? Zato što sam u svoj krvotok, prvo, lišila sam se kiseonika, unela sam ništa korisno, sve samo štetno i bukvalno sam igrala u ruski rulet. Jer ne znam u kom momentu, ne daj Bože, može da se dogodi da mi to utiče na srčani udar ili moždani udar. A da ne pričamo sad pluća. I sad vidimo, tako nosimo maske, a ovamo pušimo. Imam bližnje u svojoj okolini i ja sam tako, kažem vam, imala neke faze gde mi se to dešavalo, ali evo sad sam skoro shvatila da jednostavno, nedavno sam imala pre nekih godinu dana, eto tako taj mali neki opet izlet sa cigaretom, ono shvatila da je to stvarno onako, i ne ide mi uz ovu priču, prosto ne mogu ja da budem, da pričam ljudima o zdravom životu, a da, pa makar to bilo i ponekad iz nekog, što bi se ono reklo, fazona ili imidža ili ajde, tako je društvo, pa sad eto tako nešto, nema potrebe za to. Eto, tako da, borit ćemo se za zdrav život i za zdrave navike, sve slabosti koje imamo, eto, pričali smo o tome da, eto, ja kao vaš predavač pa mogu da imam nekad neku slabost, oni što